Dobar dan, ja sam Maša Vujanović, odnedavno hipnoterapeut sertifikovani i imala sam potrebu da objasnim šta je hipnoterapija, pošto je to nešto što baš nije zastupljeno na našim prostorima, a očigledno spada u delatnosti kojima se ja bavim, koje nisu toliko popularne, odnosno nema tolike svesti o postojanju istih na ovim našim prostorima. Hipnoterapija je nešto što je plod mog traganja za samopomoći. Vi koji mi pratite znate da sam i američki program za gojaznost isto našla iz ličnih potreba. Znači sve ovo što ja radim u stvari je iz neke lične potrebe da samoj sebi pomognem, da nađem rešenje, a onda kada ga nađem, kada procenim da je to rešenje, onda ga podelim i sa svima vama. Iz tog razloga je hipnoterapija uključena u moj program kao dodatni segment mog programa. A evo, ovako, pokušat ću da objasnim iz moje perspektive. Hipnoterapija je po meni jedini način na koji možemo da dopremo do našeg podsvesnog uma, koji našem svesnom umu, odnosno našoj svesti, nije dostupan. Šta to znači? Znači da mi kad smo se rodili od prve do sedme godine, su se formirala naša uverenja, tako što smo posmatrali naše roditelje, kako se ponašaju međusobno prema nama, kako se ponašaju, kako smo sliku stekli o sebi. Znači, to je ta neka slobodna volja koja je data čoveku od rođenja, da jel tako sam zaključuje o svemu i da tako na osnovu toga formira uverenja, odnosno programe u svom podsvesnom umu koji posle upravljaju njegovim životom. I sad zamislite šta su ljudi sve mogli da zaključe o sebi, o drugim ljudima, o životu, o novcu, o ljubavi, o svim, o prijateljstvima, o ovoj planeti, na osnovu svih tih uverenja koja su stekli tako mali, kad nisu još bili odrasli ljudi, pa nisu ni mogli drugačije da zaključe. A celog njihovog života, odnosno našeg, su ta podsvesna uverenja negde sakrivena, upravljala našim životom. I to je najbolji primer kada vi nešto, to imate iskustva, naravno, kada vi nešto pokušavate, kad nešto želite, a ne možete, jednostavno odustanete, pa ne izdržite, a znate da je to dobro za vas. Ili kada, eto, zaključite da je to takva sudbina, da ne uspevate, na primjer, da imate dobar posao, da nađete dobro partnera, da smršate i tako dalje, vi zaključite da je to nešto van vas. Da je to ili uticaj planeta, ili je to sudbina, ili je to društvo u kojem živimo, planeta na kojoj se nalazimo, stanje u kom je ona i tako dalje. Mislim, uvek je to nešto što čovek iz neznanja zaključi da se nalazi izvan njega. A mnogi drugi ljudi koji imaju uspehe u tim oblastima u kojima mi nemamo, na primer, oni isto žive na ovoj planeti, u ovom društvu, u ovom vremenu, pa onda ispada kao da je sudbina nekom opet naklonjenija i tako. To su sve neka pogrešna tumačenja koja nama odmažu da promenimo stvari u našem životu da budu onakve kakve mi želimo da budu. A to je nemoguće zato što svesnim naporima čovek, kao što rekoh, ne može da izbriše neku naviku ili da je započne, mnogo to teško ide. Možda manjini polazi za rukom u nekim aspektima, u drugima ne. Vi ste verovatno čuli do sad za hipnoterapiju, u stvari više ste verovatno čuli za hipnozu i to je uglavnom neki scenski nastup koji baš nije hipnoterapija, to je čisto eto pokazivanje kako čoveka hipnotizer, jel tako, mogu da uvedu u neko stanje uma koje nije svesno, i da ga izvedu. E sad, šta mi imamo od toga? Apsolutno ništa. Tako da to nije hipnoterapija. Hipnoterapija je nešto što vi sa vašim hipnoterapeutom
dogovarate, prvo imate želju nešto promenite, primećujete da vam ne ide neki aspekt u životu i vi želite sebi da pomognete i ono kako ja radim sa mojim klijentima je da prvo obavimo jedan razgovor koji traje jedno sat i po dva, gde intervju u stvari, gde uzimam podatke o stanju čoveka u kom se nalazi po tom pitanju, njegovim emocijama i tako dalje, i o tome šta bi on želeo da bude umesto toga. Kakav bi voleo drugačiji ishod da bude. I to je ono, rad jedan na jedan. Narednih od 4 do 7 tretmana, odnosno seansi, se radi na svakih 5 dana i sledeći put kad se čujemo radimo hipnoterapiju. I svaki put radimo istu hipnoterapiju, s tim što osoba može, ako želi, da dobije i tekst taj terapeutski, da ga snimi, da ga sluša svakodnevno, da još više utvrdi. Već imam odličan rezultat sa klijentkinjom koja je napisala to svedočanstvo, ja sam objavila na mojim društvenim mrežama, gde ona kaže da je bila, da ne prepoznaje sebe, niti je drugi baš mnogo prepoznaju, jer je imala problem veliki sa samopouzdanjem, sa donošenjem odluka, koji više nema. Znači, ona bez ikakvog napora se desi promjena u čoveku, baš zato što je to smešteno, taj napor je u stvari segment svesnog uma, svesnog napora, da čovek nema snage, zato što tu se ne nalazi problem u svesnom nivou, nego se nalazi u podsvesnom. Zato je neophodno da dopremo do tog podsvesnog dela uma. Ja do sad nisam naišla ni na šta brže i efikasnije od hipnoterapije i bezbednije. Možda mislite da se radi o nekom uspavljivanju u kojem niste svesni šta se dešava i gde neko hipnoterapeut vam govori nešto što on želi i što on smatra da je dobro za vas, ali ne radi se o tome, baš upravo zbog tog intervjua, gde ja kao hipnoterapeut uzem iz vaših reči, napravim, znači, terapeutski tekst, ono što vi želite, dam možda neku sugestiju, ali tu ne sme da bude nikakve bojazni da, naravno, ne možemo da garantujemo za hipnoterapeuta da ne može da zloupotrebi nešto, ali što se mene tiče, ja to ne radim, tako da, što se mene tiče, to je bezbedno. Vi ste svesni sve vreme i čujete šta vam hipnoterapeut govori. Može da se desi da u nekom momentu vaš moždani rad sklizne u teta, i čak može da zaspite u jednom trenutku, ali to ne traje dugo. Ne možete sad da zaspite pa da spavate narednih nekoliko sati. Znači, to su sve neke onako amplitude umne iz, znači, budnog svesnog stanja, beta stanja, vaš um se polako, odnosno možda i talasi, usporavaju ka alfa stanju do teta. Teta je uglavnom najdublje stanje koje nije san. Alfa i teta su ona osjećaj kada se probudite ujutro pa se još niste razbudili, ali ni ne spavate. Ili kad se, recimo, zagledate u neku tačku, znate, kad vam neko maše ispred ruke, vi ste kao da ste hipnotisani, to su alfa ili teta stanje, više alfa u stvari. To su stanje uma u kojem ste vi sugestibilni, znači vi ste stalno pod hipnozom. To ste možda i primetili pod raznim vrstama hipnoze i vaš um upija sve i vi vidite možda da nemate snage, da ste možda obeshrabreni i tako dalje. Znači, to nije ništa slučajno. Isto tako, vi možete da se zauzmete za sebe i da nametnete ono što vi želite, da prosto ne postoji uticaj na vas u toj meri, kao što je do sad bio kad ste bili pokretna meta, u stvari, raznim hipnozama ovog sveta. Znači, kao što rekoh, u alfa stanju vaš um je malo usporen, fokus vam je sužen, sporije dišete i telo vam je opušteno. Sve zaključke koje ste doneli u vašem najranijem dobu
vaš um, kao što rekao, je u skladišti u oblast vašeg podsvesnog uma, kao što recimo kompjuter ima hardver koji radi iza kulisa, tako i naša podsvest radi iza našeg svesnog kulisa. Mi ne možemo da vidimo, niti možda imamo svest o tome da se tamo nalaze neke postavke po kojima mi onda se ponašamo i osjećamo u svakodnevnom životu. Kada ste, znači, u dubokom nivou mentalne i fizičke relaksacije, tada ste prijemčivi za sugestije i predloge, samo što u ovom slučaju cilj hipnoterapije da vam pomogne da u vašem podsvesnom umu promenite uverenja i programe koji vas ometaju u životu. Nemoguće bi bilo da vas ja uvedem u hipnotičko terapeutsko stanje bez vašeg pristanka. Znači, takođe bi bilo nemoguće da vam nametnem sugestije koje vi ne prihvatate. To, kada se radi ta online hipnoterapija, vi imate potpunu kontrolu jer ste svesni svega što vam sugerišem i lako možete da prihvatite ili da ne prihvatite bilo koju moju sugestiju. U opuštenom i prijemčivom stanju između alfa i teta stanja bit ćete u mogućnosti da eliminišete negativne misli i obrasce ponašanja koje vam remete život kakve biste želeli da imate i moći ćete da ih zamenite novim i pozitivnim rešenjima koje vi želite. Naprimer, vi želite da postanete prodorniji, da imate više sigurnosti u sebe, da više komunicirate, da ne budete introvertni, da nemate te strahove da kažete šta želite, šta ne želite. I tako dalje. Mislim, ne postoji oblast života gde hipnoterapija ne bi mogla da pomogne. Zato što čovek u svakoj oblasti života može da ima neki problem. Znači, to nije ništa, kako da kažem, neprirodno i nedostižno. I naravno, vi ćete se osjećati prijatno i opušteno i samim tim ćete lako usvojiti sugestije za vaše dobro. Naravno, tu je potrebno ponavljanje. Kažem, od 4 do 7 u proseku hipnoseansi je potrebno za jednu temu. Vi možete kasnije preuzeti, znači, terapeutski tekst, snimiti svojim glasom i slušati. Kada bilo šta radite, nije potrebno da slušate, sedite da slušate vaše reči ili ja da vam snimim, recimo, celu hipnoseansu, pa da to, recimo, slušate uveče pred spavanje, to bi meni najbolje. I ako zaspite, to zaista nije nikakav problem, pošto su naše uši uvek otvorene, one su tako podešene da nas čuvaju u slučaju opasnosti, tako da, a podsvesni um i mozak uvek tako su aktivni, tako da to ako neko zaspi u toku hipnoterapije nije nikakva smetnja. Takođe, ako se neko nakon hipnoterapije ne osjeća da je, ako pomisli pa ja sam kao sve čuo ili bio sam tu sve vreme, nisam odlutao negde, to apsolutno ne znači da hipnoterapija nije uspela, naprotiv. Jer vi samo kada oči zatvorite, usporava se moždani rad, odnosno prelazite u alfa stanje. Tako da, a to alfa stanje je prijemčivo za sugestije. Da ne govorimo o ovim dubljim, teta i delta. Znači, naš podsvesni um obuhvata 95% naše funkcionisanje, naših emocija, našeg ponašanja, naših odluka, a samo 5% pripada svesnom umu, to je ova fizička ravan, odnosno kad ste budni, kada donosite odluke, kada razmišljate, smišljate, čak i kada zamišljate, to je ta volja, jel tako? Volja pripada svesnom umu koja je uvek slaba karika, baš zato što pripada svesnom delu uma. A recimo kad se radi hipnoterapija, pošto tako se radi, da vi onda imate ishod da u toj svesnoj ravni bez napora
promenite nešto kod sebe, da li ponašanje, navike. Znači, to se bez ikakvog napora promeni, baš zato što se gore u tom podsvesnom umu obriše taj program, kao kad biste obrisali u hardveru, obrišete neki program, instalirate neki novi, ažurirate, one koji vi želite, a ne ove koje vam je bagovao, i po tom sistemu funkcioniš. Ako ste moj klijent koji je u programu Konačne bitke, odnosno Tvoje novo telo, dobio snimljenu hipnoseansu, mi nismo obavili taj intervju koji traje 2 sata. To je jedna ovako opšta hipnoseansa, jer ja i u sobstvenom radu na pronalaženju rešenja i u radu sa klijentima već 6 godina sam negde zaključila šta dovodi do prejedanja, gojaznosti i tako dalje, pa je hipnoseansa, odnosno terapeutski tekst tako napravljen da se na sve odnosi. Naravno da postoje, da je to stvar individualna, ali zato je neophodno, ako se baš želi ići mnogo, mnogo dublje, što ne znači da ovo nije dovoljno, ovo je apsolutno dovoljno, ali za neke možda druge životne, je li tako, situacije, možete se uraditi taj razgovor, to jest intervju, i napraviti, znači, hipnoseansa koji onda ili se, znači, obavlja online 4-7 puta ili bude nastavljena, pa vi slušate po nekim proračunima 21 dan je neophodan minimum da se svaki dan upražnjava, da bi se ponavljanjem na šum promenio, odnosno shvatio ozbiljno da je to što on treba sad da promeni, da izvrši.